budući da se već neko vreme, tačnije 7 godina, budući da se bavim fitnessom već dugi niz godina, želela sam da podelim sa vama 5 stvari koje sam naučila za sve ovo vreme. Prva stvar je definitivno nikada nećete biti savršeni. I to je okej, i to je normalno. Čak i da izgledate svim drugim ljudima najsavršenije na celom svetu, vrlo je verovatno da ćete vi imati još samo ovo ili još samo ono da promenite, ili s druge strane možete uvek osjećati kao da ne radite dovoljno i da možete još i da vam još samo toliko fali da budete savršeni. Ne. Zapravo, savršenost nikada nećete postići, čak šta više, takvim ponašanjem dovodite sebe u ekstreme koji vas opet na kraju mogu dovesti do one totalne suprotnosti kad vam se sve smuči jer niste živeli ili se možda hranili izbalansirano dugo i prosto poželećete da se osjetite kao živ čovek s vremena na vreme. Tako da ono što vam ja savetujem je da koliko god početna želja i motivacije bile prejake i koliko god vaš prvi rezultat vama da tu motivaciju da gurate što jače i da ne prestajete, budite svesni da motivacija uvek dolazi i odlazi i to je tako kod svih, to je tako i kod atleta na profesionalnom nivou, tako da nemojte sebe ubijati u pojam misleći da vi morate biti motivisani 24/7. Ja sam uradila video o motivaciji i stavit ću vam link u opisu profila ukoliko želite da ga pogledate, tako da tu vam vrlo otvoreno i transparentno govorim da iako mnoge devojke naročito sada meni govore jao, super izgledaš, kako si to postigla, pretpostavljajući verovatno da je moja motivacija na nivou non stop, to nije tako i nemojte da vas nečiji izgled zavara. Možda mi je motivacija bila daleko veća i jača kada sam bila manje fit, u želji da postanem fit, a onda, znate, kada dostignete taj neki svoj cilj, da kažem, treba pronaći taj balans koji god vama odgovarao, kako biste naučili da se krećete u svemu tome i da održavate to. Što se tiče saveta broj 2, ne slušajte previše svega. Lepo je biti informisan i lepo je pokušavati da nađete savršenu formulu za vas. Ali, isto tako budite svesni da nešto nije za vas. U ovih 7 godina isprobala sam svašta nešto. Znači, od keto dijete koja je prilično popularna danas, do rotacije ugljenih hidrata, intermittent fasting, probala sam sve to, jasno vam je, takmičila sam se tako da je i tu bio neki poseban režim. Probala sam čak i različite načine treninga i ja sam našla nešto što meni odgovara, a to je, recimo, taj neki visokoproteinski način ishrane sa umerenim ugljenim hidratima. Rotacija mi ne prija, budem mnogo gladna, verovatno i hiperinsulinemija itekako ima veze sa tim, ali trebalo mi je vremena i godina da otkrijem srž svog problema. Keto dijeta je davala odlične rezultate, ali kako da vam objasnim, mojoj psihi ne prijaju baš tolika ograničenja toliko dugo ukoliko nemam zacrtan cilj kao što je takmičenje ili nešto slično. Tako da, u tom smislu, moj savjet broj 2 je da informišite se, ali nemojte da se držite nečega uporno zato što je to najbolje i zato što vam je neko rekao to je najbolje. Vi morate da otkrijete šta je najbolje po vas. Znači, toliko je različitih ljudi kojima neki se kunu u keto dijetu kako im prija i nikako drugačije se ne bi hranili. Neki ljudi pak ne jedu posle 6. Kraj priče, ne jedu posle 6. Toliko, to je već onaj princip ishrane koje čak i naše mame i tetke praktikuju, koje nisu toliko upoznate sa samim
principima dijeta, ali eto, čule su kao ne valja se jesti uveče. To je princip prosto intermittent fastinga, s tim što taj princip može dati dobre rezultate, a opet ne mora dati nikakve ili može dati kontra rezultate u zavisnosti od toga kako vi jedete pre tih 6 sati. Ali da, apsolutno nađite ono što vam odgovara, nađite princip treninga koji vam odgovara. Treba da radite trening u kome uživate i da držite dijetu koja je za vas najbolja u smislu da je održiva. Jer svaka dijeta koja je održiva i svaki trening koji je za vas motivacija sam po sebi i volite da ga radite, vi ćete ga raditi dugo. Nemojte da se opterećujete da nešto morate da uradite i onda da vam se tako brzo smuči da sve batalite, dobijete 5 do 10 kila i niste napravili ništa. Pišite grupne treninge, radite treninge kod kuće. Toliko je treninga na YouTube-u koji mogu da se odrade kod kuće, čak ću i ja napraviti sigurno u budućnosti neke od varijanti za vas. Što se tiče savjeta broj 3, to je definitivno ne upoređujte sebe sa drugim ljudima. To je jako teško, ja sam isto to radila, pogotovo tokom takmičarskih priprema. Non stop gledate što vašu konkurenciju, što ljude koji nemaju veze sa vašom konkurencijom i ubijate sebe zašto vi tako ne izgledate. Prvo, vrlo je verovatno u tom trenutku da možda niste ni realni. S tim u vezi, da vi držite istu dijetu kao ja i trenirate isto kao ja, niko ne kaže da ćete vi izgledati isto kao ja. Isto tako, ja sam sigurna da ja ne mogu da treniram i da se hranim na nivou na kom to rade neke devojke. Ja ne mogu da podignem 100 kila iz čučnja i nikad u životu. Prilično sam sigurna, to neću moći, sem ako mi to ne bude neki cilj na kome ću raditi svakodnevno, pa bože moj, verovatno. Ne bi mi prijao takav način treninga, u to sam sigurna, zato mi to nikada neće ni biti cilj. Isto tako, sasvim je okej da imate nekog dečka ili neku devojku koja vam je onako apsolutno inspirativna po svom izgledu i koja vas motiviše, ali nemojte sebe ubijati zato što oni izgledaju tako, a vi tako možda ne izgledate, a želeli biste. I druga stvar, s godinama, iako sam i ja bila ta osoba koja je onako malo sebe ubijala i generalno sam jako samokritična, i onda bih se ubijala što ja ne izgledam tako, zašto moje telo mene ne sluša, zašto ja to ne mogu. Nemojte mrziti svoje telo, volite ga i inspirišite se kroz neke druge stvari. Odnosno, ja sam u poslednje vreme počela da pratim ljude koji apsolutno nisu toliko izgledom fit, koliko zapravo žive ceo taj lifestyle i koliko oni zapravo, ja ne kažem, svi mi imamo neke stvarčice koje niko o nama ne zna. I sigurna sam da niko neće doći ovde u kameru i pričati jao, ja sam danas depresivan i katastrofa sam i ne znam, nemam karakter i ostalo, s čim ja nemam baš problem, ali opet nije poenta društvenih mreža da davimo negativnošću, nego da opet motivišemo jedni druge, iako sam ja apsolutno za to da se trebaju pokazati obe strane, baš kako se drugi ljudi ne bi osjećali loše, što se osjećaju loše. Ali apsolutno me inspirišu ljudi koji zrače tom nekom pozitivnom energijom. Danas me inspirišu ljudi koji vidim da prate sve ovo mentalnim sklopom koji je mnogo više od guraj, moraš, osjećaj se loše, ako nećeš, ne možeš i ostalo. Znači, prekinimo da se lažemo svi u fitnessu, da je motivacija non stop prisutna, zato što stvaramo jedan pritisak koji je nezdrav i stvaramo jedno okruženje koje osuđuje ljude na osnovu izgleda i na osnovu toga što ne može da održi neki nivo
koji ste mu vi ili koji smo svi mi zajedno apsurdno zacrtali. Tako da, sasvim je okej i da se ugojite i da smršate i zato apsolutno nisam pobornik toga da nekome ostavljate komentare na društvenim mrežama hej, treba da smršaš, a isto tako ni komentare hej, jedi malo više. Zato što vi nikad ne znate zašto ta osoba ne jede i koji su joj problemi stisli, ili ne znate zašto ta osoba možda ne može da se ugoji iako mnogo jede, ili ne znate zašto osoba ne može da smrša ili možda ne želi da smrša. Tako da, apsolutno budite individualni i shvatite da je to okej. Ja znam da je teško, s obzirom da je naše društvo postalo toliko zatucano i opterećeno tim nekim trivijalnim stvarima, ali ukoliko samo jedan čovek danas promeni svoje gledište na te stvari, pa sutra još jedan, pa preko sutra još jedan, valjda ćemo doći u taj stadijum da svi skapiramo da je okej da izgledamo onako kako izgledamo, a ne da izgledamo kao svi drugi i da ne moramo svi imati ogromne grudi, mali struk, mali nos, jagodice. Ne moramo svi biti plavuše, ne moramo svi biti crnke, ne moramo sve imati zadnjice kao latinoamerikanke, a ne moramo sve biti ni Victoria's Secret modeli, tako da stvarno je okej. Četvrta stvar je, verovatno, ništa novo za vas i što već niste čuli, ali vreme. Vreme je jako bitan faktor i ne možete očekivati rezultate preko noći. Zato je jako bitno biti istrajan. I kad kažem istrajan, to ne znači da vi ne možete da se sapletete pa posrnete kroz sav taj period u kom se trudite da nešto postignete, ali definitivno treba uvek ustati i nastaviti i tako se prosto stvara ta neka konzistentnost, odnosno istrajnost. I istrajnost će vam u određenom vremenskom periodu, koji je potreban, ne dešava se ništa preko noći, dati najbolje rezultate. I ne samo to, promenit će vam ceo koncept života. Naučit ćete da se hranite zdravije i ne samo što ćete naučiti, već ćete se vremenom i zaista navići. Počet će da vam prija da se tako hranite, iako ste možda ceo život živeli na parizeru, jer prosto tako je bilo najlakše. Tako da, budite samo strpljivi i s tim u vezi naravno nemojte ubijati sebe što se nešto ne dešava brzo. Ja sam, nekad mi se čini, to je obično bilo kad nisam obraćala toliko pažnju, preko noći znala da postignem neke rezultate i kao kako se ovo desilo. Desilo se tako što se nisam opterećivala svaki dan i zato što je vreme relativno i zato što ukoliko se ne opterećujete, proći će vam brže. Ukoliko svaki dan po 100 puta sebe pogledate na ogledalo i stanete na vagu i očekujete da se nešto drastično promeni, vrlo je verovatno da će vam se to činiti kao čitava večnost, vrlo je verovatno da ćete se isfrustirati do mere da ćete sve hteti da batalite i onda ćete upasti u vrzino kolo, a svi znamo šta je vrzino kolo i tu nema kraja. Naoružajte se strpljenjem. Moj peti savet, odnosno peta stvar koju ću napomenuti, možda sumira već neke pomenute stvari u jednom, ali poenta priče je da ne radite ovo ni zbog koga sem zbog sebe. To je jako, jako bitno. Zašto? Zato što u trenutku kada sam ja počela, recimo, da se bavim fitnessom, ja sam se u to zaista zaljubila. Zašto? Ne znam ni sama. Razmislit ću na tu temu. Ali, da li su se meni svideli rezultati? Da li se meni svidao sam taj pojam o tome da ja vodim računa o sebi i što imam, eto, još jednu dodatnu obavezu mimo škole, koja je kao neka moja aktivnost za mene. Meni se valjda dopala ta ideja, pa sam ja ušla u sve to.
Radila sam to apsolutno zbog sebe, dok u jednom momentu, to je bilo nakon mog prvog takmičenja, nisam dobila svest o tome da sada postoje možda očekivanja drugih ljudi prema mom sledećem nastupu ili šta ja znam. Tako da, tu se stvorio blagi pritisak i tu se stvorio pritisak, recimo u mom slučaju to je bilo moraš imati jače noge, moraš. Zato što kako bih pobedila konkurenciju, ne mogu da imam, odnosno da nemam noge, jel tako? Logično. E sad, tu je moja genetika bila prepreka, tu sam ja naišla na frustraciju, trebalo je vreme i sve to što ja vama pričam sad, ceo ovaj video, sve to je meni trebalo da ja znam i da se naoružam i strpljenjem i tim saznanjima koje sada imam, a nisam. I onda sam, blago rečeno, u jednom momentu pukla. Što, eto, dešava se, ali kako vi ne biste pukli, pokušajte da implementirate ove moje savete. Posle, dakle, nekog vremena, ja više nisam trenirala za sebe, a to je bio u suštini razlog zbog kog sam i počela da treniram, jer je mene to činilo srećnom. Onda odjednom sav taj pritisak je počeo da me čini jako nesrećnom. Počela sam da treniram na način koji mi očigledno nije prijao, ali mislila sam da ne postoji ni jedan drugi način i da ja moram tako. Jako sam bila isfrustrirana i nesrećna i uporno sam ispadala iz motivacije i iz celog tog stila života i vraćala se i ispadala i vraćala se i borila se sama sa sobom. A to nije baš poenta. Poenta je uglavnom pronađite sebe u fitnessu. To je iskreno mojih 5 ne tako fitness saveta koje bih voljela da sam znala pre nego što sam upropastila svoju psihu i onda je opet boostovala. Hvala vam na gledanju. Vidimo se u sledećem videu. Hvala vam, ćao!